Najpre hvala za trud, hvala za brigu, hvala za sve ono što ste činili da Saška napreduje. U svakom razgovoru sa Saškom, ona mi je govorila da ste vi njena druga majka. Gospodin Golubović je nešto stariji, tako da on može da bude njen deka, da tako kažem, ali vi ste bili tim koji je omogućio da naše dete napreduje ovako kako napreduje. Mi smo Piroćanci ponosni, pretpostavljam da i vama lepo. Kako da ne. Pa evo ovako, gospodin Golubović je dosta toga rekao. Ja sa Saškom se svakodnevno, ono što bih želela ja da kažem, to je, eto da kažem nekih par reči o Saški, da je dete s kojim je zadovoljstvo raditi, to je prvenstveno jako bitno. Drugo, vrlo je požrtvovana, ozbiljna, odgovorna, imam poverenje u mene, što je jako bitno za uspeh, i od nje zaista očekujem da nastavi ovim tempom, da bude tako dobra, odgovorna, i uspeh zaista neće izostati. Što se tiče daljeg nekog rada, vidjet ćemo šta će uraditi na olimpijskim igrama. Nadam se da će sve biti onako kako smo to ona i ja zamislili. Za nas je važno da putuje. Tako je. Da učestvuje. Tako je. A potom vidjet ćemo. Naravno. Tako da, eto što se tiče, kažem, tih igara, mi očekujemo uspeh od Saške, ali sve je to pitanje situacije, nekog vremena, nečega. Ona je tek godinu i po dana, godinu i nešto dana u atletici, prema tome ona je na nekom početku. Tako da neki veliki, pravi, jaki uspjeh od nje se tek očekuje. Hoćemo li o nekim brojkama? Ona je počela, koliko sećam se, nekih 28 metara u Hrvatskoj. Da. Tako je bilo. Da, pamtim sve. Sada je stigla do koje cifre? Sada je njen rekord zvanični, lični rekord, 34.25. Bio u Hrvatskoj 14. maja, bilo je otvoreno prvenstvo. Ona je sad taj lični rekord premašila na treningu nezvanično, a koliko će baciti, sve što baci u okviru tog nekog rezultata, za nju je neverovatan uspjeh. Ona je u vrhu svetskih bacačica. Da, trenutno je šesta na svetu. Za godinu i nešto dana. Jeste, što je neverovatan uspeh, neverovatan zaista uspeh, i o tome bih volela nekom drugom prilikom malo više kad da... Kad se vrati Saška. Tačno, malo više da kažem, jer neko ko krene da se bavi kopljem, znači da trenira koplje kao disciplinu, potrebno je mnogo komponenti da se spoji da bi krenulo do nekog rezultata, znači da se neki rezultat postiže i tako to. Činjenica je da mi treniramo možda i više od, ajde da kažem, nekog proseka i tako, pa je samim tim taj uspeh i neizostavan. S druge strane, ako bi se gledalo statistički, ona je za ovih godinu i po dana zaista postigla veći uspeh, daljinu bacanja koplja, nego, ajde da kažem, neki njeni vršnjaci ili kolege. I eto. Sad ću vam kazati jednu pirotsku dimenziju. Ja Saško znam od Molena. Znam njenu borbu kada je njeno zdravlje u pitanju, znam borbu njenih roditelja kada je njeno zdravlje u pitanju, znam koliko su puta putovali u Beograd, na klinike i tako dalje. Saška je sa roditeljima bila jaka u svim tim situacijama, bila je jaka i kada je počela da se bavi rukometom, ljudi su bili iznenađeni da je ona ovako kakva je, uspela da bude najbolja rukometašica, najbolji strelac. Tako da Saška ima te karakteristike, te borbenosti, što je jako bitno. Postavljam da to ima i sada. Kako da ne, to je jedna, ajde da kažemo, od osnovnih komponenti. Ona je na takmičenju vrlo borbena, što je jako bitno, jer jedna je stvar kakve vi rezultate postižete na treningu, ali je mnogo bitnije da pokaže svu tu energiju, snagu, borbenost i sve ono što je naučila trenirajući na samom takmičenju. Tako da je to još jedan razlog zbog kojeg verujem u Saškin uspeh. Znači, ta njena
sigurnost, samopouzdanje, pozitivnost, mladost i lepota. Saško, naprosto treba čuvati i voleti i raditi sa njom. Juče ste bili na prijemu, Lučana zastava, videli smo i Saško i vas danas ponovo, sve su to nove stvari za nju. Jeste. Pa da vam nešto kažem, Saška se sa tim jako lepo, da kažem, nosi, jeste, ponosna je na to što, eto, s obzirom na tih godinu i po dana bavljenja atletikom, kopljem, je došla, eto, u tu jednu poziciju da ide na jedno, ajde da kažem, najveće takmičenje paraolimpijske igre. Srećna je, zadovoljna je, uzbuđena zbog svega što predstoji. Tako da, eto, ja se nadam zaista da će ona samo napredovati više i više. Pirotski sport je izgubio odličnu rukometašnicu, Srpski paraolimpijski komitet je dobio odličnu atletičarku. Yes. Dobio je i Pirot. Ne, govorimo o relacijama, Pirot je mnogo dobio ovim što Saška putovati, ja sam teo tim da završim, gospodin Golubović me podsjetio. Dakle, ovo što će Saška za Rio je srpska pobjeda, ali i naša pirotska, mi smo ponosni na nju i zbog toga se ne insistirao i da se vidimo. Naravno, i treba da budete i tak ćete biti.